Dobar dan, srećan rad. Hvala Budio. Halal Vero, ovo je akcija koja pokazuje da meštani hoće čuju selo. Jeste. Opština će da vam sredi puta, vi samo ovo da uradite. Pa ono što možemo, mi da koliko možemo, ono što možemo da moramo da ćemo da vam radimo. Kako se zovete? Novica. Srećan rad. Hvala.